Dečije obdanište za ranu. Jeste dobro došli? Ovo vas našli. Jeste mi dobro? Jeste. Dobro pošli. Ajde neki se sreću. A ovamo ćemo, znači, ovaj objekat. Kosovo i Metohija, uistinu najsvetija srpska stopa. To je dokaz, s jedne strane, da Srbija hoće da ulaže u Kosovo i Metohiju. Hoće da ulaže u život svojih građana na Kosovo i Metohiji, hoće da ne samo pomogne, nego i da posmatra ovaj prostor, da ga tretira kao deo svoje države, neodvojivi deo ovog naroda i ove države. Inače, jasno svedoči da je srpstvo bilo u kreposti. Važno je da im pokažemo primerom da je Srbija ovde prisutna, da Srbija nema nameru nikoga da diskriminiše, da će Srbija ovde razviti ekonomski život i prosperitet ljudi vremenom i da su im otvorena vrata. Ako hoće, neka uđu, ako neće, ne moraju. To je njihova odluka, niko ih neće siliti na to. Braćo i sestre.